Ti da izađeš po nju samo. Evo, ja ću otići po nju, dragi gledalci. Ovo je ono što ste želeli da vidite, pa tražili ste, gledajte. Šta je bilo? Se smeje? Jo, Medenica. Ja, se ona 24 sata smeje. Mila. Zdravo da te vidim. Atina. Evo, ja ću vam na moment okrenuti leđa. Zdravo, Atina. Ovo je moja ćerka Atina. Atina Tošić, ona ima 7 meseci. I kao što vidite, tatin je klon. Apsolutni. Ona već zna da kaže dada. I tata veruje u to. I voli da peva... Pesmu koja Atina najviše voli da je mama peva je Hop, cup, uskočić. Hoćeš da je otpevaš, molim te. Ali ona se tad smeje, ovako ide. I mnogo voli lepe plave tete. Hop, cup, uskočić, drugog momka poljubit ću. Hop, cup, uskočić, drugog momka po... A tata je radi ovako. Ovako. Hop, cup. Poskočit ću drugog momka, poljubit ću, hop, cup. Poskočit ću drugog momka, poljubit ću drugog, najboljš me briga, hej, hej! Bravo! Bravo, Mila! Reci mi, molim... Kao što vidite, gleda, voli mnogo lepe žene, gleda u bilju sve vreme. Reci mi, tata, je li onako, kako se to kaže za muškarca, da je posesivno... zaljubljeno svoju čerku ili... Duško je zaljubljeno u Atinu i gleda je taj pogled, ja mislim da je gledao mene sa toliko onako neke neverovatne ljubavi možda u prva dva dana. A Atinu gleda tako po ceo dan. Je li ona inače vesela beba? Je li plače? Ona je najveselija beba. Ona ima već dva zubića. Ako se široko nasmeje, to će se vidjeti. Sviđam ti se, jel da? Hop, ćup, poskočit ću drugog onka poljubit. Ne peva. Ona pokušava da kaže nešto i da peva. Da. A recimo, jesi ti od onih mama, ono kao, padne cucla, koristi cucu lažu? Naravno. Padne cucla, ti brže prokuvavaš bakterije, jesi tako panična mama ili... Nisam ni histerična, ni panična, čak mi je jednom se desila strašno nezgodna situacija. Sve te gleda gru. Da. Ljuta je na gru zbog onoga što je pričao mama. Ne, nije, nego možda mu interesantna je ta plava frizura. Verovatno. Da, da. Isto moram da kažem da moja djete obožava lepe plave. Plave, pa da, pa sva djete. Čika gru, on peva one smešne pesmice, sreća. Dečije, ono dečije pesmice. Dečije pesmice. A reci mi, da. A jesi panično? To sam zapitala. Ne, nisam. Čak sam možda previše gledam kao veliku. Tako da se dešava da zaboravim da ima samo 7 meseci koliko je ona onako odrasla. Vidite kako je ona zrela i dobra. Ona je inače mamina anđela i mamina najveća ljubav. Jel tačno da si kupila krunu da bude kao prava princeza? Ima pa plastičnu krunicu. Ona ima sve kao prava princeza. Ima i krila kao anđela. Sve ona ima. Hop, cup, poskočit ću drugog momka po ljubit ću. Ništa ona to kamere, ljudi, ništa. Poskočit ću drugog momka po... Mila, koja je ova teta? Zdravo, Atina. Vidiš što je lepa teta. E, ti ćeš dobiti muško 100%. Misliš? Da. Ajde, neću ništa da kažem. Ne, ali tako će. Zato što je lepa, lepa trudnica. Da, tako, ništa uz... Bila sam lepa i sa Atinom, moram da kažem. Onda znači bit će žensko. E, pa super. Može ona tu još da ostane da ja... Naravno, vidite kako je ona, je prava mala. Pa ti si...